pre svega naše lepše polovine, one su mnogo toga morale da istrpe tokom ove sezone i u tome su uspele. Potom, izuzetno mi je zadovoljstvo da su večera sa nama članovi lokalne samouprave, direktori javnih preduzeća koji su nam i ove godine, kao i mnogo godina unazad, nesebično pomogli da opstanemo i ne samo opstanemo u ovoj našoj prvoj sezoni u Zoni U. Najveći pozdrav! Najveći pozdrav bez sumnje zaslužuju naši igrači predvođeni trenerom Milanom Tošićem. Eto, prošla je i ova prva sezona, negde pre godinu dana, kada smo slavili ulazak u Zonu Jug. Verujem da se većina nismo nadali da ćemo završiti tamo gde smo završili, a sledeće godine, pretpostavljam na ovom istom mestu, zašto ne, da slavimo i nešto malo više. Ajde da pomenem Srpsku ligu. Ajde, ajde! Ko je rekao ovo je? Poseban pozdrav. To moram zaista. I posebno zadovoljstvo što je večera sa nama, mogu slobodno da kažem, legendarni predsednik mesne zajednice i legendarni, mogu da kažem i predsednik fudbalskog kluba Tanasko Rajić, gospodin Mirko Savić. Naši igrači su večeras nasmejani, zaslužili su, nasmejani su iz dva razloga. Prvi razlog je naravno uspeh koji sam već pomenuo, a drugi razlog je što su danas na njihovu sreću napustili utakmicu sa veteranima, padala je kiša, ne bi bili tako srećni da ste igrali sa nama, bili smo baš stegnuti. Momci, odnosno devojke i momci, mnogo sreće. Želeo bih na samom kraju, jer moram da prekinem, predsednik me upozorava da završim, ali pre završetka možda i najveći pozdrav i najveće čestitke. U prethodnih, koliko, nedelju dana, je li tako, dobili smo dve prinove u našem klubu. Velike čestitke za nove očeve. Bratislav Đorđev i Marko Popović dobili su prinove, svaka čast. Ajde da sledeće godine spisak bude duži. Ajde. Potrudite se. Hvala vam svima, dobrodošli i lepo rođeni.